Dobar dan, poštovani gledaoci. Ovo su vesti radio televizije Novi Pazar. Ja sam Selma Ljajić. Ministarstvo privrede Srbije raspisalo je javni poziv za dodelu bespovratnih sredstava u iznosu od oko 1,4 milijarde dinara u okviru programa podrške malim preduzećima za nabavku opreme u 2023. godini. Kako se navodi u javnom pozivu objavljenom na sajtu Ministarstva privrede, cilj programa jeste podrška investicijama i podsticaj bržem privrednom razvoju. Prvi konzul Republike Turske u Novom Pazaru, Bašar Bašol, organizuje oproštajni sastanak sa predstavnicima medija u ovom gradu. Sastanak je u toku, a završno obraćanje konzula na kraju njegovog mandata u Novom Pazaru očekujte u narednim informativnim emisijama. Drugi je dan letnjeg vašara u Novom Pazaru, koji će biti otvoren sve do kraja nedelje. Ova prepoznatljiva privredno-turistička manifestacija okupila je ove godine veći broj izlagača nego ikada. U pripremnom periodu, prema rečima organizatora, tražio se štand više. Među izlagačima je najviše onih sa višegodišnjim iskustvom, a nije zanemarljiv ni broj onih koji tek stiču izlagačko iskustvo ovakve vrste. Generalno uvek imamo neke nove ljude iz Kruševca, iz Leskovca, iz Beograda, su već standardni izlagači tu i imamo i nove iz našeg grada, nove proizvođače i uvoznike, tako da smo i povećali tu brojku, da kažemo, od 100 izlagača, sad smo već malo preskočili više tu brojku i trudimo se da izađemo svakom u susret. I očekujemo da to bude prava trgovina. Ljudi su obećali da će spustiti cene i do 70%. Podsećamo roditelje budućih prvaka da je sutra poslednji rok da svoju decu odvedu na obavezni sistematski pregled za upis u prvi razred osnovne škole. U dečijem dispanzeru su i ove godine organizovali produženi rok, jer u zakazanim terminima sistematski pregled nije obavilo čak 200 mališana. Nakon 25. avgusta takav pregled neće moći uopšte da obave. Policija će obezbeđivati sve škole u Srbiji od 1. septembra, a policijski službenici će biti prisutni pre, za vreme trajanja nastave i nakon okončanja časova u obe smene, saopšteno iz Ministarstva prosvete. Osim u školskim dvorištima, policijske patrole bit će pojačane u blizini škola, a kontrolisaće i regulisaće i bezbednost saobraćaja. Načelnici policijskih i školskih uprava, kao i direktori škole i načelnici policijskih stanica, intenzivno rade na analizi i stanju bezbednosti, kako bi sagledali situaciju i preduzeli zajedničke mere da bi se bezbednost učenika i zaposlenih podigla na najviši mogući nivo. Saopšteno je nakon sastanka predstavnika ministarstava prosvete i unutrašnjih poslova. Prema informacijama Uprave granične policije, na graničnom prelazu Batrovci teretna vozila jutros na izlazu iz zemlje čekaju 8 sati. Nezvanično, kako javljaju pojedini vozači, neke čekaju čak 2 dana u dugačkoj koloni koja se formirala na prelazu Bezdan. Kamioni se na izlazu zadržavaju 3 sata, dok se na prelazima Horgoš i Kelebija čeka 2 sata. Vreme danas promenjivo, oblačno, toplo i sparno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, severni i severozapadni, maksimalna temperatura do 35 stepeni u zemlji, u Novom Pazaru najviše 30. Poštovani gledalci, pratili ste vesti, hvala vam za pažnju i doviđenje.